Neki. Viđu. Snimaj ovog malog crnog tamo. Ovaj mali. Možeš me nađeš u ćošku, sam ti tu ne vidio. I domaćicu našu. Domaćicu. Ja se ne vidim. Šta to heklaš, druže? Lepotinja. Druže, znači ako snimaš, da ja krenem sa mojim govorom. Ne moraš. Neka. Neka. Evo ga i Mijat se zamislio nešto. Mali sira. Pokvaren. Samo da pitam. To ćemo u povratku dužiti. To ću u povratku. Htjeli ste vatru, jel? Došao je. Htjeli su vatru? Dobili su vatru. Dobili su vatru. Vidiš što si crni i nešto se beja. A? Htjeli su vatru? Ivre, kakav sam kod teba. Šta je? Ma taj dalje, ali ima negdje. O, crni što ti si ja bi se ti upalio svetlo. Evo Kako je? Ko da si na moru bio. kako je lep Q upisan. Ivana, ko šarana. Ja rekao, Ivana, ti kafu nam stavila. Zdravo. Nema. Ja rekao, ti nam kafu stavila. Prošlo 9. Mogu ja, nije problem. Evo, ko ću? Stvarno kao? Ja hoću. Majke. Ma nećeš sad Ću majke, hoćeš ti ovu kafu? Aj, Lani. Nema ko da stavi. Ima. Evo ga. Šta kaže moj drug? Mladica će sad. Aj, mladica. Rođe, vidi, Mladica. vidi.